Mislim da se ne očekuje povratak Aleksandra Vulina. Ako sam dobro pročitao danas, Rasim Ljajić kaže da nije siguran da će biti u koaliciji, da, odnosno u vladi. A ko će biti predsednik vlade? Pa, logično bi bilo da bude predsednik najveće stranke, najjače stranke u toj koaliciji, a to je gospodin Vučević. Sve drugo bi za mene bilo iznenađenje.